Za sam početak ove nove 2022. godine za vas, poštovani gledaoci, smo pripremili specijalno izdanje emisije Sceniranje. Pevaćemo, igraćemo, veselićemo se, jer su u studiju tri gosta koja nikoga ne ostavljaju ravnodušnim. Dve dame i gospodin odgovaraće na neočekivana pitanja. Sa njima je zabava zagarantovana. Jedna gošća je uspešna, prelepa, izuzetna mlada glumica kojoj čuveni reditelji predviđaju svetsku karijeru. A tu je i njena od skoro koleginica. Ona je mlada muzička zvezda, pevačica koja gde god da nastupa u zemlji ili inostranstvu, sve je dupke puno. A da ne pričam o harizmi, energiji, prirodnoj lepoti i njenoj zanosnoj igri na sceni. A gde su dame, tu je i kavaljer. Sad ćete da čujete. On je moćnik iz sveta politike. Njega narod obožava. A kako i ne bi, kada je pravi veseljak. Za njega ne postoje tabu teme i uvek odgovara na direktna i konkretna pitanja. Sa nama su Milica Pavlović, Ivana Dudić i Ivica Dačić. Dobro veče i dobrodošli u ovo praznično izdanje. Ali, hvala. Dobro veče. Bolje te našli. Hvala, ali večeras nije obično veče, jer danas nam je i šta? Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našem Ivici rođen dan, rođen dan, rođen dan. Živeo, živeo i sreća nam bio. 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 Da ste svi živi i zdravi. To mi je želja. Ste zamislili želju? Samo to? Pa to je dovoljno. Ako nisi živ, onda nemaš nikakvu želju. Pa moralo je. Ivana, što treba da radim? Malo ga izmaži. Ma ne, pa treba da nastavimo emisiju. Ne, pa nastavljamo. To, pa na sreću. Na sreću i za pare, i za zdravlje, i za sve. Meni je zabranjeno. Ništa, sad nasecite tu tortu kad smo već došli na rođendan. Evo šta? E pa evo, ovo je specijalno. Ja sam lepo rekla, ja sam lepo najavila da je ovo specijalno izdanje. Ali čekaj, nije u redu što ste napisali koje sam godište. E sad, pa uvek se na torti stavlja... Znak pitanja. Izvini, po novom je znak pitanja, pa se vi mislite. Jer ja ovde ne mogu ni da okrenem ove brojke. Još je gore. Još je gore. Ne daj Bože. I odmah želim da kažem da je sa nama bend Nije sve jedno, koji u ovom specijalnom izdanju će ispunjavati sve vaše želje. E, da li može jedna ovako pesma za početak emisije? Šta je bilo do vas u ovoj godini koja je iza nas? Milice, ajde od tebe da krenemo. Uvek ta teška pitanja se slome prvo na meni. Pa, nekako, baš prethodnih dana sam razmišljala o celoj ovoj godini. Bilo je dosta turbulencija. I ovako, i na poslovnom planu, i na životnom planu. Ali, iskoristit ću rečenicu svoje bake, koju ona i dan danas često ponavlja, to je samo neka se kotrlja. I dobro, dok smo živi, zdravi, nasmejani i samo dok to ide nekako napred. Ja što kažem, samo neka se dešavaju stvari kakve god bile, da jednog dana imam šta da prepričavam. Mislim, šta je život ako je ceo savršen? Ili ako pak nema boli, nema udaraca, nema ni neke prevelike radosti, pada, oscilacije, to i nije neki život, da ti kažem pravo. Pa jeste, slažem se. Ivica, za vas? Pa za mene je događaj godine... Bilo je rođenje moje sestričine. A, da, videli ste na društvenim mrežama, ste se pohvalili. Kako lepo ime. Tako da, eto, to mi je obeležilo ovu godinu. Ovo ostalo, to je politika, to je svaki put. Vaš život samo politika. Jedno isto je. Vaš život samo politika. Ja sam malo pre pričao prelepim damama da sam ja počeo karijeru kad su se one rodile. Pa jeste. Tako da ništa više ne može da me iznenadi, niti
ni prijatno, ni neprijatno. U svakom slučaju, život je borba. Kako je to ja poručujem i svim građanima. Važno je da uđete u tu borbu. Sad, da li ćete nekad da budete nokautirani, važno je da ustanete. Pa jeste. A kakva je bila godina za... Pa godine, znate što, ove dve godine su stvarno bile teške zbog ove pandemije. To ne može da se smatra normalnim godinama. Te godine su praktično godine koje su nam pojeli virusi. Da. Jer sve je nekako postalo nenormalno. Pretvorilo se u online. U život na internetu, je li tako možete da se kaže? Ja nisam pristalica toga. U moje vreme to nije ni postojalo. Pa jeste, sve je bilo drugačije. Nije bilo kompjutera, mobilnih telefona. Da, drugačije je se komuniciralo. Je vam neko poslao, Ivana, je vam neko poslao ljubavno pismo? Napisano rukom, a ne SMS poruku ili... Da, dobro pitanje. Ali meni mladići koji, baš mladići kad kažem mlađi od mene dosta, šalju mi pisma, da. I ostavljaju na kolima kada vide da prođem negde, ostave... Ali zar nije to lepo? To jeste lepo. Da, bar znaš nečiji rukopis. Tako je. Ostave kontakt telefon ili... Šta napišu? Šta obično pišu u tim pismima? Jel pročitaš ti to ili samo uzmiš i baciš? Pa pročitam, pa to je ispoštova, pa naravno. Pa uvek pišu lepe stvari. Mislim, niko mi ne ostavlja, kao na Instagramu, apropo interneta i svega, kao na Instagramu ima svakakvih komentara, ali ta pisma su obično ljubavna. Sad, da li je ljubavno ili ljubavno kao da neko iskazuje poštovanje prema meni kao glumici i onome što ja radim, nema veze, ali je uvek lepo. I da se nadovežeš, kako je bila ova godina za tebe? Godina koja je već otišla? Opet ću se nadovezati na Ivičin odgovor. Samo da smo svi preživeli. Ove stvarno dve godine koje nas prate su užasno bile teške. I dobro smo. I to je važno. Što se posla tiče, imam tu privilegiju da se bavim poslom koji kotrlja i koji nije stao ni u jednom trenutku. Jeste možda na par meseci, ali sve vreme se nastavi. Pa to. I na šta vam je više? Samo da vam kažem, ne znam da li smo na vi, na ti, nije bitno. Kako god vi kažete. Ja sam mnogo stariji od vas. Što se mene tiče, možete da mi se obraćate. Mi ćemo vama da persiramo jako. A to, zato što sam star, jel da? Ali ja sam svoju ženu osvojio pišući joj pismo. Stvarno? Jel se sećate tog prvog pisma koje ste joj napisali? Kako mislite? Sadržaja? Pa sadržaja, da. Šta ste joj napisali tada? Pa ne znam, ja sam To je jedna ovako priča. Rekao mi jedan prijatelj da se sviđam jednoj devojci. A ja nisam znao ko je. I ja sam i na neviđeno poslao pismo. Nepoznata devojka. Niste znali ni kako izgleda ništa? Ne. I onda je ona došla i donela pismo. Na sastanak? Da. Kako ste organizovali taj sastanak? Ko vam je organizovao? S pomoć prijatelja. A, s pomoć prijatelja. I šta vam je rekla na tom sastanku vaša sadašnja supruga, tadašnja devojka? Pa nije, smo mnogo pričali. Niste? Samo ste se ljubili? Ali kako provociraš? Pa ja hoću da kažem da je to lepo. Znate šta, evo sad, na primjer, pogledajte sad, nađete vi po svojim starim stvarima, nađete neka pisma ili stare fotografije od pre ne znam koliko godina. Vi ste još mladi pa nemate tu vrstu poriva. Ali, a šta ćete vi da nađete u ovim modernim oblicima telekomunikacije? Fotografije. A gde su fotografije? U telefonu. Na mobilnim telefonima za koje ne znate da li ćete ih sačuvati. Sačuvat ćemo ih. Imamo iCloud, Dropbox, sve imamo. Znate šta, pre 20 godina ja sam snimao svoju decu putem videokamere koju danas nemam gde da pustim. A, jeste. Čuvate te kasetice. Shvatate. Tehnologija tako brzo napreduje da mi ne ostavljamo iza sebe pisane ili slikovne tragove. I to je nešto što je loše. Pretvaramo se u mašine. Da. A čovjek nije samo mašina. Ipak mora da ima srce. Ali molim vas, moram da se vratim na tu vašu ljubavnu priču. Kada ste već krenuli od tamo. Kako je onda sve to, kako se razvijalo? Razvijalo se tako, za 6 mjeseci smo se verili i onda sam se oženio. Eto, vidiš. I kada ste je... Pišite pisma, dragi građani. Znači, u tome je tajna. Da. Da.
Jao, što je to lepo. Morate se potruditi da napišete pismo. Ste čuli poštovani gledalci? Jer kad treba da napišete pismo, morate da znate... A šta su mi napisali? Mene živo znači... Morate da znate gde ćete da stavite zarez, da li ste pismeni ili nepismeni i tako dalje. Ali mene zanima šta je sadržalo to vaše prvo pismo koje ste napisali. Pa ne mogu sad da te... Nisam znao da je to da će to biti tema ovaj... Pronaći ću ja negde, imam tu i začuvam. Je li čuva supruga i dalje to pismo ili je to negde? Pa ne čuva supruga, to ja čuvam. A vi čuvate i dalje? Pa ja to moram da preuzmem, ja sam jarac. Svaka čast. Svaka vam čast. Baš ste me oduševili. Milice, šta ti kažeš na to? Pa ne, si iznenadila? Vidi, ja mislim da si ti iznenađena zato što ti Ivan odgovorila kako jeste da joj ostavljaju porukice i ostalo. Iskreno da budem, ja sam bila u jednoj vezi koja je nekako i krenula sa tim pismima i tokom cele veze sam ih dobijala. Uz cveće, uz slatkiše i ostalo, pisane rukom, tačno na mestima gde trebaju da stoje svi znakovi, zarez, tačka, ne znam, uzvičnik i ostalo. Da, da. Ja sam oduševljena. Retki smo očigledno, ali ovaj... Retki, ali pravi ljudi su u emisiji. Da. Ne može pesma jedna? Ja da pevam? Da. Pa gdje sad odmah ja da pevam? Kako je ovaj način? Meni je najteže pitanje. Prva vama pesma. Meni se osušilo grlo je. Jel može? A šta da pevam? Evo, šta želite vi? Evo, Milice, poruči. Može neka Romanija, na primer. Ja volim Halida Bešlića. Ivana. Ivana se sigurno slaže. Ja jako želim. Da. I ja želim. Svi želimo. Podijum je vaš ili želite tu? Ma dobro i ovo. Eva. Nek smo ovako počeli novu godinu. Jeste i mnogo volim kad su ovako vesele emisije, kada su pozitivni gosti, ovako lepi, ovako sve ono radosti. To važi i za mene, da sam lepi i to. A zašto se uvek čudite kad vam neko kaže da ste lepi? Da sam mlad, nisam. Ja bih na vašem mjestu samo prihvatila komplement. Vi ste sad u najboljim godinama. Može to da se... Može, može. Ja se ne želim, ja svi znaju koliko... Kako vi doživljavate vaše rođendane? Ajde da vas pitam. A meni je to nekako nezgodno. 1. januara svi su nešto vesele, a svi dobijaju dva poklona. Jedan poklon za novu godinu, a ja bi trebalo u stvari dva da dobijem. Pa jel dobijate? Pa ne, ja dobijem jedan. I to je ta nepravda koja mene pogađa celog života. To u ovoj godini sigurno vas sad kod kuće čeka. Drugo, teško je slaviti rođendan 1. januara, jer uvek ga u suštini proslavite dok čekate na ovu godinu. Pa da, pa dobro, vi ste da ono će već proslaviti. Nikog nema, niko nije tu. Proslavili i novu godinu, i rođendan, i nastavili na reprizu nove godine, i sve. Sve redom. Pa, boga mi. Pa da. A meni je ćerka rođena 27. decembra. Malo je omanula. Malo, malo. Malo, ali mi smo jarčevi jedno i drugo. A, pa to je, kakvi su to znači? Kakav je znači? Nije omanula, ima dva poklona. Pa jesti. Dva poklona. To je to. I to što kažeš. Ćerka, je li onako više na vas ili na majku? Pa ima oči na mene. Aj, dobro. Znači, pridružuje se našem klanu. Majka ima... Ali sve ostalo na majku, pa sad ne znam. Pa ne znam sad baš. Šalim se. Sin ima oči na majku, a ona na mene. Ali sin je preslikan vi. Pa sad to otko znaš? On čak i hod ima kao vi. Pa dobro, to je to. Onda ja sam njemu, on je gledao u mene dok je rastao. I to je to. Da. Ali ja bih voleo da oni mene prevaziđu, šta? Ja sam amater. Pa dobro. Mislim, u oblasti pevanja. Ivane, znaš što sam tela? A za glumu... To sam se izveštio već 30 godina za bavim politikom. E, a kažu da su političari demagozi. Je li to tačno, Ivana? Šta ti misliš o političarima? O ljudima koji su... Sve najbolje. Pa najbolje, tako da je. Svaka čast. Aha, sve najbolje. Ne, ne, stvarno, pa nemam šta. Ne mešam se. U politiku? Ne. Kako bi ti rukovodila skupštinom? Šta bi uvela, šta bi izbacila? Kako bi, kada bi ti bila predsednica Skupštine, kako bi to izgledalo svoj? Znaš li da nikad u životu pomislila to nisam? Na to nisam. Ali nije loša ideja. Postavljam da, ali evo, da si. Pa evo, ja mogu da tražim savjet možda od jednog najboljeg, sigurno, tako da... Šta bi trebalo ja da uradim? Da promenim? Ništa samo da se pojavite. Svi će vam da budu zabezeknuti i... Tema je završena. Milice, ti? Pa eto, za promenu od tih 7 dana u nedelji,
ne znam koliko radnih bude u Skupštini. Tri. E pa jedan da bude muzički dan. A možda posle muzike nekog boli glava pa će neki onako... neće doći, pa će neko doneti bolje odluke, neko će biti mnogo više raspoloženiji, pa možda neke opet bolje odluke. Ko znam, mislim da bi to doprinalo. Ja sam sad kad je bili ovi nesvrstani, sada sam organizovao Skupštini u parlamentu, tamo u holu. Ja mislim da je to prvi put u istoriji Skupštine da se to desilo. Organizovao sam i pustio i bilo je muzika i pozvao sam ih da odigramo kolo. I onda su oni igrali zajedno sa mnom srpsko kolo. Eto, pa da, pa iz raznih krajeva, Afrike, Azije, Latinske Amerike, bilo je baš veselo. Su znali da opletu? Pa neko ima, imaju ono, znate što, zavisi koje su zemlje u pitanju, ali... Ko je poveo kolo? Afrikanci, oni imaju osjećaj za ritam. Ko je poveo kolo? Ja sam poveo kolo. Vi ste, pa da. A mora je onaj ko je s juga. Pa ne. Pa da, mi je na jugu, mi kad se rodimo znamo da igramo kolo. Odmah. Ovdje u Beogradu i ne znaju da igramo. 1, 2, 3. Ivana, da? Ne možeš da sediš sa nama. Ja sam ništa, hvala Ljiljo što sam neće da krenem. A Milica, šta ti misliš, kako izgleda rad u Skupštini? Kako ti to doživljavaš? Ti si neko ko je non-stop na sceni. Ja meni iskreno strašno naporno. Ja si zapela. Čekaj, to me zanima. Pa mislim da stalno imaju tablete protiv glavobolje u džepovima. Tako mi deluje, jer od onog svega kad vi i na tren pogledate, opasno može da boli glava. I... E, ja vas pozivam da dođete kod mene u Skupštini. Evo, ali sve ja tri. Ne verujem baš ma, u reči. Dođite na kafu pa ćete da vidite kako je ovaj... Možemo, ali da već zakažemo koji dan i stvarno da idemo i da ispratimo jedan dan u Skupštini. Kad ti se bude svidelo. Pa kad budeš svaki dan, da nećeš izlaziti. Moram da zovem policiju da izbaci je. Pa da ne ostanemo tamo. Pa da, mogu da budu nove, kako se to kaže? Poslanice. Poslanice, narodne poslanice. Evo, sad su izbori, tamo da su... Ajde, pa što da ne, pa ne. Zamislite da imate ovakav kadar. Nas dve ako izađemo... Teško Srbiji. No, ne. Teško Srbiji. Ne, mislim da niko ne bi imao šanse pored nas dve, iskreno. Mico, ja ću tebi pod ruku i ti vodi. Ti si, vidim... Ona se sprema, vidiš kako se sprema. Gotovo, ja sam već i stav zauzela, ne znam da primećujem. Ja sam crveno obukla, znaš li oni imaju crvene kravate, ja sam evo sad haljinu, pa ću joj tako. Prirodnog izgleda dve devojke i ajmo, da promo, menjamo. I u odelima. E, pa da vidim. Ja apsolutno podržavam. Evo. Ivice, ali da vas iskreno, evo, ja vas iskreno pitam, a vi iskreno da odgovorite. Je li vama dosadno u toj Skupštini? Bez nas da je sigurno. Pa, ako upoređujem sa njih dve, svakako da. Strašno je dosadno. Svakako da, da. A ovako, bez njih dve, kad dođete tamo, pa morate da slušate. Slušajte, to ima neke tu, ja moram da odradim taj deo koji se tiče vođenja sednice, glasanja, to je ta procedura koju mora da radi predsednik Skupštine. Međutim, ta rasprava traje, to traje po tri dana. To naporno, jeste sigurno? Pa uglavnom, niko to ne ostane za vreme rasprave u celosti, ne postoji takva obaveza, samo kad je glasanje. Ali ja sam navikao to. Sljedeće godine će biti, znači, pošto znam kad su one rođene, ali neću da pričam, ali ja sam počeo da budem poslani godinu dana posle njihovog rođenja. Znači, sljedećeg, ove godine, znači, 22. bit će 30 godina kako sam ja... Pa mi moramo žurku da napravimo. Ne, ja rekla sam malo I da slavimo rođendan. Ne, malo pre. Ne verujem u reč. Želim da zakažemo termin i ako zaista postoji mogućnost za to... Kad završava turneju? Pa evo, nek prođu božićni praznici i možemo. Jao, kakav gospodine. Ivana, dogovoreno? Ja slušam Milicu, Milica je rekla, ja kažem da. Ja bez Ivane ne idem. Ja ne mogu bez tako. Ja ću da okupim narod da vas dočeka. Molim vas. Može. Ali neka bude, da budemo kao Jovanka i Tito. Da bude toliko oduševljenje. Evo, javno smo obećali. Vi idete sa nama da ispratite svi, jer se slažemo, slažemo. Da, bez Lije ne radimo ništa. Ja izveštavam. Ja izveštavam. Ko to najbolje radi? Ti. Molim lepo. Ima da vas najavim kao... Nećeš ništa propustiti. Ništa, da. A to inače ovde je u komšiluku. To tu odmah iz ugla. Pa to, da. Prošetamo. Milice, je li si ti znala da je u Skupštini najjeftinija kafa, piće, klopa? Nisam čula. Koliko košta gulaš ili supa? Ne znam gulaš. Ok, sad ne znate. Koliko košta kafa i kisela, na primjer? Kafa košta, ja mislim... 15 dinara. Ne, tako nešto. Je li to otvoreno za sve nas, građane? Pa nije otvoreno, ali evo, ja ću učiniti to.
Mogu ja da se pretplatim tu da ručam? Ne, šta, u krupcu nam se uvaljuje, a nas dve smo samo. Mako, vi ćete a samo da vam da kažem, znate slobodno. Zašto je to tako? Zašto? Da ne bude sada zbog javnosti. Zato što... To je ceo život tako, od kad ja znam za sebe to, to je tako. I to ne može da se promeni. A zašto? Zato što to nije restoran. To je kao klub, interni klub u jednom preduzeću. Znači, on nema status kafane ili restorana i on ne naplaćaju porezi i sve ostalo. Znači, to je otprilike onoliko koliko bi to koštalo da na vama ne zarađuju kad pijete negde čak. Pa nećemo mi samo jednom je onda da dođemo. Znači, u tom grmu leži zec. A koliko supica? Pa ne znam, supica, bre. A šta vi jedete u tom skupštinu? Ma koliko je viski jada? Ne, to je zabranjeno. To, je, to ne može da se unosi. Koliko je sok? Ne znam, točno. Aha. Šta pijete vi u skupštinu? Ja vodu samo. Samo vodu? Koliko je voda? Pa je li rekao čovek da je 15 dinara kafa i 20 dinara kafa i čaša vode. A to je kisela, ali obična voda? Pa ne znam. Nema, iz česme dobiješ. Iz česme? Pa jo. Pa dobro, dobro, naša vodovod i kanalizacija je odlična. Pa jeste, ja se slažem. U to ime luda sam što nisam mogla sam. Nešto predložim. Izvolite. Kao što je nas Ivica pozvao u Skupštinu, Milica nas da pozove na svoj nastup, ali na scenu. A ja na svoju, na predstavu, isto na scenu. Isto na scenu. I da se, pa džoramo se, šta? Može. Jel' tako? Samo krećemo redosledom kako smo i počeli. Znači, Skupština, Skupština, dva, koncert, tri. Predstav. Nema problema. A onda kod mene u sceniranje opet. Tako je. Sledeće godine. Sledeće godine, nemoj sad da žurimo. Pa polako. Ko zna šta može sve da se izdešava do tada? Nego, što sam ja htjela da vas pitam već kada smo krenuli to sa pesmom, pesme koje obožavate da poručite u kafani. Ili imate neke omiljene? Ivice, evo vi. Nemam, ja svoje pesme sam pevam. Stvarno? Pa ne naručujem stvarno. Kada ste prvi put otkrili u sebi da volite da pevate? Pa od uvek. Od uvek? Ne znam kako da kažem, ali... Pa sa tim se rodiš. To verovatno, ne znam, ja pevam, a meni tako dođe, mislim, mogu i sam, dok sedim, ne znam, nešto čitam ili padnem ili... Neću da kažem sada kada odete u kupatilo. Ja pevate u kupatilo? To je standardna procedura, ali ovaj... Stvarno, u kupatilo pevate dok se tuširate? Tako da to je sve... Znači, ja nisam nikad bio... Ja sam se opredelio da se bavim. Ja sam studirao političke nauke. Ja sam, inače, ovo su moji zemljaci i ona je moja zemljakinja. Nego ste, nije svejedno bend iz Niša. Iz Niša, ja sam... Milica. Izvanredni momci, cijela ekipa i dama, zaista. Ja sam u Nišu završio gimnaziju Stevan Sremac i onda sam došao ovde u Beograd na studije. I završio fakultet političkih nauka. Život me odveo na tu stranu. Ali to je bilo nešto što sam ja... Od malena ovako amaterski, nikad se nisam školovao, nisam školovao glas. Naravno. A vam žao to, ste želeli da budete na neki način pevač? Pa nisam. Ja sam od malena bio nekako... Jedan od najboljih studenata, jedan od naših najškolovanijih političara je Ivica Dačić. Pa dobro, mislim. Jedan od najboljih, zato što sam imao prosek 10, pa onda ne može da bude bolji niko. A ovaj, to je bilo davno, sad sam... Sad sam ostario. Ali i dalje ste najbolji student. Dalje sam najbolji, da. Samo da vas pitam, Bora Đorđević je napisao za vas pesmu, o vama pesmu. Jeste, on me zvao jednom prilikom. Bora, to je bilo pre 2-3 godine, tako nešto. I kaže, se ti ne bi ljutio da ja napišem pesmu o tebi? Ja prvo ne znam šta će da piše, da hoće da me napada, da će da me hvali. Ali ja mu kažem, Bora, piši šta hoćeš. Važno je da uđeš u istoriju, da bi napisao o tebi pesmu. Pesmu, tako je. I on je napisao pesmu o tom mom poslu na povlačenju priznanja Kosova. Aha. Sam kao ministar spoljnih poslova išao po svetu, lobirao da te zemlje povuku priznanje Kosova koji su priznali. I on je to napisao. Pesmu i snimio i stavio na svoju, ne znam kako se sad to kaže, Milice, to je ranije bilo na svoju ploču, ali sad više nema ploče. Pa sada na sve digitalne mreže, na YouTube kanal, tako je. Kaže, ministar inostranih poslova... Znate na pamet pesmu? Pa ne znam, tako je nešto napisao. Ministar inostranih poslova pesmom ruši priznavanje Kosova i onda kaže na kraju,
nosite stomačić kao Ivica Dačić. Tako da ja ne smijem da smršam, jer ja onda neće biti prepoznatljiv. Verodostojna pesma. U našem kraju, kad smršate, kaže da ste propali. Je li tako? Pa jeste. Propao si, čoče. Može malo, ali... Pa dobro, ali vodite računa u ishrani. Njih dve vidim, to je perfekt. Pa vodim, zato što moram. Zato što i... Zato što imam visok šećer. Ja sam, da vam kažem, ja sam zvanično sladak. Tako je. Ja imam, potvrdu da sam sladak jer imam visok šećer. Milica sve. Joj, Bože, ovo nisam čula nikada. Ovo je dobro. Čuo sam da i stopiću se sladak sam, nemojte me na kišu i tako to, nemojte vodu. Ali ovo... Ali zvanično je. Zvanično imam potvrdu. Još doktor mu potpisao? Da, da. Pa to. I sad oni hoće da ja da skidem, da ne budem više sladak. Aha, nema smisla. To stvarno ne bi bilo. To. Ne. A tako. Milice, voliš da jedeš slatkiše? Obožavam. To mi je baš onako velika mana i porok, mogu slobodno da kažem. Ja sam zavisnik slatkiša, isto tako i kofeina. Evo. Podelit ćemo posle, pa nećemo. Možeš malo da je gledamo da se divimo. Jer je super. Čokoladicu. To će Ivana. Ostaće mi po zubima. Ali kad završimo, kad se ugase kamere, ništa ne brinite. Prapade mi, teo sam ja uzeti. Koji vam je omiljeni slatkiš iz detinjstva? Kome? Evo, Ivana. Omiljeni slatkiš? A vi razmislite. Znam, pošto ja obožavam sladolede, meni su sladoledi obsesija, bukvalna obsesija, i jedem ih stalno, dan, noć, bilo. Toliko mi nedostaje stopi onoj od banane, ko ću da poludim. Joj da. Koliko mi, i to mi je omiljeni. To je zvanično moj omiljeni slatkiš ikada. Eto, Milica, tvoj? Ne mogu za jedan, zaista, da se opredelim. Još moj otac živi u inostranstvu i živeo i tada i stalno je donosio različite vrste slatkiša i mislim, par puta sam imala i nezgodu u kuhinji od onog gornjeg visećeg dela, jer oni to tu gore sakriju i kada odu negde ja stopa na onaj srednji kuhinski deo, pa da dohvatim i 10 puta sigurno sam pokidala to i tako da ne. Ivica, vaš? Priznajte. Šta znam, ja inače, ovo što kaže Ivana, ja svi u stvari sad... Što više pričam, ja u stvari vidim da imamo mnogo sličnosti. Jer ja isto sladoled obožavam. Znači, realno možemo u skupštini. Možete u skupštini. Realno. Tako je. Pazite, ali ja jedino što je moja razlika, ja volim čokoladu. Čokoladu. I ja ne priznajem. A ja ne priznajem ništa što nije čokolada. Pa, znala sam da sam pravu tortu odabrala. Tako da ja volim čokoladu. Ako već pitate za te slatkiše, neke... Naravno, medeno srce, Jafa biskvit, to je ono što je uvek bilo popularno. A, znate, imate i one domaće. Domaće, da. Što se nekad pravilo. Šta vam je majka spremala? Pa šta znam, to je... Znate, tu se polako se zaboravilo to. Mi smo tamo iz Južne Srbije i kada su bile slave i sve to. Znate šta, tada nije bilo... Nije bilo cateringa, pa sad vi naručite negde da vam neko nešto spremi. Oblande, na primjer. Tako je. Sa čokoladom. Obožavam, ja ih spremam. Ili ne znam, kako se zove ovaj sutlijaš? Sutlijaš, da. Koh. Koh. To se sada... Sad su ovo tri leće. Tri leće. Da, ali ovo je to se sve... Pa palačinke sa džemom. Pa sa šećerom isto. Pa sa šećerom, porasim. A tad nije bio eurokrem, nego su bile palačinke sa džemom, pekmezom. Tako je, da. Jeste. A nemojte mnogo da... Pa salčić. Ne meračite, morat ćemo posle. Posle, da. Jao, ne mogu oću, pevačicu. Bojim se da ćemo baš proslaviti. Milice, pogledaj koleginicu. Vidi kako je sija. Da li možeš jednu... Pa čim si uga. Evo, Ivica, šta biste vi ovako jednoj lepoj pevačici poručili da ona otpeva za vas? Za mene? Pa ja sam rekao da ja ne poručujem ništa. Po vašem izboru nešto veselo, samo da je veselo. Nova godina. Evo mikrofona ako vam treba. Da. Thank you.
Jajni. Ivice, šta vi kažete? Halid, je li to Halid Bešlić? Halid? Je li tako? Da. Ko je vaš omiljeni pevač? Pa ja. Jeste, ja pitam svašta. Šalim se, naravno. Ne šalite se, što je najgore. Jeste. Osjećam ja gust vas ovdje, ne konkurenciju. Konkurenciju. Čekaj. Milice, da li kada si otišla u kafanu? Ovdje smo svi jedni drugima konkurencija, bre. Jeste. Oni hoće da mi uzmu leba, da budu Mo, hoćete i vi njoj da uzmete le? Molim ja hoću ja njoj sve. Da uzmem. Recimo ime. Nećete vi što ne brini na državnom nivou. Evo i glumom se počinjem da se bavim. Jel da? Kakav benefit? Sledi moje stope. Vi ste zapravo 3-1. Jedino Ivana ne peva. Ne mora da dođe u pevač. Eto, kako nju da... Aj, vidim da slabo poznaje repertoar. Ne, nije se družila sa mnom.
I moramo to da popravimo. To ćemo morati ove godine, definitivno. Ove godine, da. Od ove pa nadalje. Tako je. Da. Ivana, ja sam na seriji Pevačica dolazila svakog jutra sa pesmom. Izluđivala sam ih. Ne, ja dolazim isto sa pesmom, ali ja pevam one pesme, ono, tambura. Mislim, slušam, znam ja sve ove pesme i stvarno ih znam. Ali više volim da odem u kafanu, pa violina na uvo, pa ne... Pa i ove pesme imaju tu vrstu instrumenta, nemojmo tako. Imaju. Istina, imaju, ali ovdje, mislim, nekako... Super, divni ste svi, stvarno pevate, ludilo i svirate. Samo što kada dođe pa harmonik, pa kad ti razvali onu harmoniku pored tebe... Ima svoje draži, ali... Idi, donesi harmoniku. Ne bih da se vređa. Jedi, kupi tu, ima radnja. Ne. Nije ništa, stvarno. Ivana, samo proveravam kako ćemo se u skupštini snalaziti kad moramo malo da delujemo kao da se svađamo. Nisam znao da mora da da i orkestar u skupštini. Sve! Uvodimo muzički dane, smo rekli. Novi saziv kreće. Novi saziv. Novi saziv kreće. Milica i Ivana osmišljavaju plan i program. Drugi koncept. U emisiji građani glasaju i to je to. I to li? Tako je. I tu nema priče. Milica će da vodi glavnu reč u Skupštini. E sad, ne znam ko... Da li će da lete sandale, cipele, to ćemo da vidimo. Ne, ja ću da je držim. Ne, pa zašto? Ja ću da je držim. Imam posao. Neće, ja tako. Neću dati. Pa ima, sad ima 40% žena po zakonu. Mora da bude. Jel možete vi sve to da iskontrolišete? A može i više, naravno. I sigurno da ih ima i više. To je ta rodna ravnopravnost. Nas dve kad dođemo. Ne moraju nikdje 40. 40, da. To ima. Ma jao! Pa to. Jao, Ivice, nije vam lako s tim. Nije mi lako. Ja do sad nisam imao ovakvu situaciju. A ne, ali ne samo to. Ne znate šta mene zanima. Da li one kad dođu u skupštinu, oni pokušavaju da vam se dopadnu, pa vas pitaju šta ćete šefe da popijete, pa ne znam, kako žene, kako se ponašaju u vašem društvu? Evo, Milice, slušajte, šta morate da radite? Ne, pa imam ja sa tim, ja. Pa ja sam lak, to ja nemam šta, ja pijem kafu. Kakav naslov. Ja sam lak. Ja sam lak. Izvinjam se, ovo demon. Milica je toliko... Ja učim od pojedine. Ti samo čekaš i slušaj. Eto, ste vidjeli kako zlopotrebljava? Milica, stvarno. Ja ću raditi, u stvari mi ćemo raditi u korist novinarstva. Navlačit ćemo ih da imamo dobre naslove. Tako je, to je suština. Ali ja sam, kad budu njih dve došle u moje godine, onda da nas zovete. I tad ćemo. Pa mi ćemo tad biti na zbirima. Ja ću imati 70. Koliko ću imati? 80 godina. 80. Nova godina je i u to ime pesma. Koji je ovo grad? Koje je ovo mjesto? Gde sam ja ovo sad? Tu bi sam bio često, u prvom redu ti, u tjesnoj hali, moram te noćas gledati. Mjerkam te, mjerkam, posle svirke čekam u garderobi, pa u mojoj sobi možda će biti, možda biti neće, ej da je sreće, ej da smo zajedno. Što se dovolj
želim da ti doletim. Luda za Bogom, šta si tu može, kad još te čuvam ispod kože. Luda za Bogom, a tebi smeta, što mi zbog lepe i napre sveta. Luda za Bogom, šta si tu može, kad još te čuvam ispod kože. Luda za Bogom, a tebi briga, tebi je ljubav, samo igra. Predsedniče, bravo. Vi da zauzmete podijum. Ja da zauzmem podijum? Da. Pa ja sam malo pre razmišljao dok je Ivana pričala o... Skupštini? O, ne o skupštini. Za promenu. Nego o pesmama. Aha. Pa da malo promenimo... Repertoar, ajde. Ovaj, ali ne baš potpuno melos, ali malo dinamiku. Evo. Ovo je pesma za njih dve. Aha, a za mene ništa. Pa dobro, ti si bre, ti si ovdje... Ti si domaća, ti si posebna. Ali ajde, može i... Ajde. Šalim se, naravno. Da čujem. A što ćemo ljubav kriti? Kad ti moraš moja biti, srce više nije moje. Tebi, draga, pripalo je. Slušajte me dobro. Ovo govorim samo jedno. Il me uzmi, il me ubi, ne daj drugo. Slatki ste. Ne, stvarno ste slatki. Odlično. Milice, evo ti oceni, ja se ne razumem. Jel palčira? Odlično, odlično. Evo neka kolege kažu, jel bilo dobro? Jel bilo? Ne. Eto. Nema, nema dalje. Iznenađenje. E, iznenađenje. Najviše ovo. Najviše ovo. Dobro, poznat. Koliko sam puta umro, a ti me oživjela.
Koliko sam pijanac bio, a ti me otrijeznila. Kakve su vatre gorjele, a ti gasila. A kakvom sam bio dnu, a ti si me spasila. A kakvom sam bio dnu, a ti si me spasila. Posle tebe je ostala duša, gola ko pustinja. Posle tebe mi ljubav dođe, kao milosti. Ima noći kada tugu točim, mesto vina. A nema dana koliko je na srcu. Lako ćeš ti bez mene, al kako ću ja bez tebe, kad dođu teški dani, kad odu svi rani, kad zamirišu Jorgovani. Kad dođu teški dani, kad odu svi rani, kad zamirišu Jorgovani. Dvoje, morate da snimite neki duet. Pa ja sam hteo za 50. rođendan da pravim koncert. Aha. Ozbiljno. I? Ali žena mi nije dala. E, sad. Pa kako? Kaže, glupo je. Ma, peva čovek iz hobija, reče. Da. Da. Malo po malo, malo po malo. Otvori se Pandorina kutija i tajne žele. Ne, hoću da ovako da vas pozovem. Sve vas da, ali to ću za 60. E, to. Može. Imamo tamo nam vremena da pripremimo sve. Brzo ću da je ovo još. E, dosta sam ja sad malo Ivana da izvede nešto. Da, da odglumim. Mora Ivana sad da ja sad nešto odglumim ovde. Pa to, šta je? Inače, ja imam prema njoj jedno strahopoštovanje. Aha. Zato što je ona istorijska ličnost u mojim očima. Ja sam nju gledao u serijama, gde je igrala, sad ne znam da li je to istorijska ličnost ili fiktivna, nije. Da. Fiktivna je, ali iz jednog značajnog dela naše istorije. Istorije, tako je. I ja u njoj sada kroz nju gledam i to vreme i sve. Naravno, ona je mnogo mlađa od tog vremena, ali... Da, pa svi smo mnogo mlađi. Svi smo mnogo mlađi. Zaista od tog vremena, ali hvala vam najlepše, to je... Eto, ja sam zaista, to mi je ostalo... Mada, moram da vam kažem, ne znam kako se završila ona... Crveni mesec. Ne Crveni mesec, za nekako završio ova Jugoslovenka. Jugoslovenka sada... Završila uopšte nešto? Nije se još završila, sada i dalje se emituje. Samo na jednoj drugoj televiziji. Dobro. Mm-hmm. Gledate serije, stignete da pogledate pa ovu njenu sam gledao. Aha, zbog nje ili? Hvala najlepše. Pa zbog nje. E, to znala sam. A ne znam kako i ovo sada shvatimo, ali nema vez. Peva... Ne, zbog kralja Aleksandra. Ali pa... Prestani da budeš ljubavna, ja te straš... molim. Razmislit ću o toj skupštini sa tobom, Ivana, da ti kažem. Slobodno, samo se vas dve svađajte. Milice, vidi, imamo prođu svakako. Jel tako? Jedne i druge, napadamo i ne. To je to. Prema njoj ima poštovanje, pa kao neće u glumu, ali zato prema meni nema, pa hoće da mi uzme čovjek posao. Ne, naprotiv. Nisam ja uopšte rekao, ja sam rekao da ću te zvati zajedno da pevamo. A, dobro, a dobro. Jel ti znaš koje su to hale koje ćete vi puniti? Jeste, da. Kad budeš biće, napisala da. Gost Ivica Dačić. Tako. Da, da. Koji ćemo bakšiš dobiti. Mit! Da više bi zaradio nego ovamo. Ti se ne znam to. Nemam potrebe ništa da dodam. Idem. I turneja, Amerika, Australija. Kanada. Ja da ma naravno. Ajde. Milica. Ja ću da igram ko lokica pozadi za vas. Bar znate nešto šta, da ja nikad Krupeva nisam bio... Krupeva ćeš mi s nama, veruj mi. Ja nikad nisam bio u ovakvoj emisiji. I strašno. Kad osmislim, to mora da bude za pamćenje. Je li tako, Ivice?
56. Ili će biti glavna zvezda posle ovoga što sam se ovako sa njima slikao, ili će me smeniti. Nikad. Nikad. Ne. Pa ne, kako bi dobijete nešanje? Ja volim, kao što znate, ja volim da se ponavljam. Da, mislim onako da ne glumi sada nešto, da sam izveštačan i ponašam se prirodno. Kako sam bio pre 30 godina. A zato vas ljudi i vole. Zato vas vole, zato što ste to što jeste. I Milica je to što jeste, i Ivana je to što jeste. Ja nisam uopšte teo da pevam. Naprimjer, to, kako se to desilo? Kusturica je bio u Briselu. Aha. 2008, 2009, 2010. Zbore sam. I tad smo dobili onu viznu liberalizaciju. Ja sam bio ministar policije i tad sam potpisao tu viznu liberalizaciju da možda imamo bez viza u Europsku uniju. I to je bio, ja mislim da je to najznačajniji događaj koji smo dobili od Europske unije uopšte. Ali tada je Kusturica sa ovim njegovim orkestrom bio u Briselu i držao koncert povodom tog. I sad on peva i u jednom momentu na kraju, ja sam bio u publici, on kaže, a sada bih zamolio mog prijatelja Ivicu Dačića da izađe da otpeva Miljacku. Znači on mi je odredio i šta ću, da pevam i sve. I sad ja šta ću? A dotle sam branio da bilo ko negde objavi da to što pevam ostane, da tako kažem, intimno. Aha. Međutim, kad sam izašao tamo, ono milion ovih kamera, fotoaparata, telefona i gotovo. I započe moja muzička karijera. Pa, ne vidim da vam je nešto loše. I tako će i naša... Politička. Sasvim slučajno. Nehotice. Sasvim ovde su pregovori. Tako je. Koje ministarstvo možemo da dodelimo Ivani? Koje ko doće? Evo policije. Policija? Da. Može, pa već sam se oprobala u tome u seriji. E, u seriji, zato. Ministar, tako je. Ja ću imati veliku pomoć, naravno. Da, ja sam bio ministar. 6 godina je. Milica neka bude bez portfelja. Bez portfelja. Da reši i to pitanje. Bez portfelja. Ono, ne da ti portfelj. Tebi ništa, bre, ne odgovara. Ne sviđa mi se. Ma tebi ništa ne odgovara. Evo vi reći. Nije mi da nešto. Uj, re onda joj damo. Hoćeš ti policiju. Meni nije teško da se menjam. Ja ću prihvatiti sve. Ma ti si mi dobra za policiju. Nekako mi to seksi. Sada vidimo šta je za mene dobro. Evo, može i vjerujem. Dajte njoj nešto seksi, molim vas, posvađat ćemo se. Biće problema u kući. Pa ja ne znam, ne postoji takvo ministarstvo u vladi. Zašto? Za? Pa za seksi. To što ste spomenuli. A sad vi kao nećete to da izgleda. Nisam mislila ništa loše, nego mi prosto uzivanu... Nekako... Uniforma, ovo ono, kao jasno. Svi će poštovati sva pravila. E, za demografiju. Aha. Za demografiju. Pa nije, meni je Milica za... Kako se... O, što ste vi isto bili. Spoljne poslove. Spoljne poslove. I to, upravo sam to htjela da kažem, znaš? Ministarka spoljnih poslova. Da pustimo pipke svuda. Tako trzak i bezobrazan kao ona. Juš da bi... Trzak i bezobrazan. U pozitivnom smiku. Ona mi sve izvrće. U pozitivnom smiku. Eto, vidiš. Odlični smo, ma odlični smo. Ma vi podeliste sve portfelje, bre. Ako mogu, jel mogu ja? A ti? Šta ćeš ti? Skromno. Skromno. Ministarstvo informisanja. Može to. To nema, to je zajedno sa kulturom. E, pa dobro, ajde. Dovešem još neku pevačicu da bude pomoćnik. Dobro. Ali gde imam ja to veze sa tim? To je u vladi, ja sam u skupu. Pa dobro, to ćete vi da nam sredite. Dobro, dobro. Dođite vi prvo na kafu, pa ćemo da vidimo. Ja častim. Nemojte, molim. Da vidimo ko će da plati račun, da se dogovori. Ja častim, ko će u skupštini da plati račun? Sledeće te neke fancy večere, to ručkove. To ću ja, a mi je da. Ivica plaća u Skadarliji, a mi ćemo u skupštini. Mi ćemo u skupštini. Jel može tako? Može.
odnosno neka leksikonska pitanja. Naprimer, Ivice, koji je vaš omiljeni junak... Ne počinje se. Da, odnosno. Ajde. Koji je omiljeni vaš junak iz detinjstva? Junak? Da, crtani junak, naprimer. A, crtani? Da. Ste gledali crtači? Pa tad nije bilo. Pa znate šta je tad bilo? To je bilo samo Tom i Jerry i... Šta je bilo? Kako su se zvali oni, bre? Štrumfovi. Lolek i Bolek. I zaboravio sam ona još jedno što je bio. Još neki crtan. Pa ja sam rasla uz drugi. Patak Dač. Ali iz Patak Dač. Patak Dač. Mene su zvali Dačo kad sam bio u školi. Zato što sam Dačić pa onda. A, pa da. Pa a to je bilo dok sam bio u Žitorađi i u Nišu. Aha. Sam došao u Beograd, niko nije znao da me tako zovu. Tako da sad nemam nadimak. Nema te, Stima. Kako su se još zvali? Pa zato što ja sam Ivica, to je u stvari nadimak. Jer bazi Ivica je deminutiv. Jest. Kako da me zove? Mene jedino majka i otac su zvali Ivo, inače ovo drugo. Eto više. Pa možda kao sad urbano Ivi. Ivi? Divi. Što, da ne znam se koji sam pol. Pa to je sad ima ono, sad je to moderno. Milice, tvoj junak iz crtani junak? Bambi. Bambi. Da. Opa. Ivana? Mala sirena, Pocahontas, ne znam, Popaj. Popaj mi je bio... Da, Popaj, da, da. Dobro, Popaj je stariji, malo to nije. Da. Idealan odmor? Milice? Pa kada bi mogao da bude izveden bez telefona, to bi bilo sjajno. Počele smo isto da mislimo. Go. Zbog skupštine. Pa da. Moramo. Ne može bez telefona. Šta ako vas zovemo na sednicu? Kako pitala je idealan odmor. Da. To bi bio idealan, ali pošto ćemo početi, neće biti odmor. Da. Vaš? Da, za odmor. Da, ja ne znam kad sam išao na odmor, to ne pamtim. Ne pamtite? Pa ste išli ikad? Nekad? Pa ne, ja sam proputovao... Ja sam... Ne. Ja sam proputovao ceo svet. Ali... Poslovno to? Poslovno. Znači, u tom smislu nikad nisam... Znači, ne pamtim kad sam sada otišao na, baš isključivo na odmor. A i ovo što se ide po svetu, sam išao uglavnom po zemljama nekima koje niko nije obilazio ranije. Tako da, bar sam decu naučio u Srbiji neke zemlje koje su povukle priznanje da uopšte postoje. Kao što je na Pacifiku, Palau, Nauru, Papua, Nova Gvineja, Solomonska ostrva. Pa ovamo Antigua, Barbuda, Lesoto, Burundi i ostali. A da vam ispričam kad sam bio u Vanuatu, to je u Pacifiku. Na Pacifiku. To je, znači, putujete do Melburna, to je IHH. 23 sata. A od Melburna još 2,5-3 sata na Pacifiku. I to, inače, ukupno ima 100.000 stanovnika celo ostrvo i to je pitanje. Ali oni su priznali Kosovo. Oni ne znaju ni gde je Kosovo, ni ništa. Ali su važno. Ali oni su tamo išli, Albanci, oni su to priznali. Sad ja sam došao da utičem da oni... Da lobirate, aha. I sad idemo kroz grad i ovaj kaže, e, vidite, ovaj kazan ovde. Kaže, da stanemo tu da vidite što je gledam kazan, šta je ovaj. I... Pa si kazan, ovako u centru grada, kao spomenik. Šta je to? Tu su kuvali ljudi. Ju, kuku. I? Pravili supu. Supu od ljudi? Da. Pa, na zanimljivoj destinaciji ste bili. Pa, na zanimljivoj, zato i kažem. Dobro, i sad vi damo njima idete, pričate o, ne znam, o nekim pitanjima, a... Oni ne znaju ni gde se nalaze. Oni bi skuvali se. Da se oni pitaju. Nije bi završili u supici. Eto. Aj, ja. Joj Bože, li to postoji? Ja da. Ne mogu da poverujem uopšte kad čujem ovako nešto. Pa ja sam išao, ja sam išao svuda i, mislim, ne znam, ja sam morao ste da jedete sve šta, zato što domaćini su, pa onda kamila, naravno, pa krokodil. Ovaj, krokodil mi se nije svidio. Ivani nije dobro. Ja, on nikad... A ne, ali oni vam donesu krokodila, vi sad ne možete, to je najveća počast. Onda, znate kako... Jel vam donali neke cipele od krokodila, bar da se... A nije, vidite šta oni ovaj, pa šta gledaju. Pa žene. Žene. A pazi, a zamisli sada ovaj, zamisli sada imate kod tog jednog, kod Arapa i gore, znači malo
od centralne ka Severnoj Africi i Bliskom istoku, postoji jedan običaj da kad hoće da ti iskaže veliku dobrodošlicu i poštovanje domaćin, uzme ovako rukama hranu i stavi ti da jedeš. Komad usta. Usta. I ti kažeš da je izvanredno. Zaista nikada nisam imao... Jeste probali ništa lepše. Nikad nisam. Jedino nisam bio, tu sam poslao Vanju Udovičića kao ministar sporta, išao je na Palau i tamo su mu poslužili... Tamo su mu poslužili čekaj, stani malo. Poslužili su mu ovoga slepog miša u mleku. Slepog miša u mleku. Joj, gospode Bože. Znači, ministar sporta je jeo slepog miša. Pa ne znam da li je jeo, pokazao mi je šta su mu davali, da li je jeo, da li je izbegao ili nije, ali eto, to je to. Popa je jeo spanać, a ministar... Ali, da vam kažem, mi smo uspjeli da sigurno 20 zemalja je povuklo priznanje Kosova. Zbog slepog miša. Pa dobro, velika stvar je što je neko tamo otišao. Tamo niko nikad nije išao. Albanci su sve to obišli. Znači, to mi je... Oni su se najeli. Za ceo život će mi ostati to. To je nešto najbolje i najčasnije što sam uradio za svoju zemlju. Aj, jao. Naravno, ne samo ja, nego svi ljudi koji su u tome... Učestvovali, da. Ivana, da te pitam. Ali sada imam pojačanje. E, pa sada. E, sada ćemo... Sada ćemo mi njih da nudimo. Da, da, da. Da im stavljamo uz. Da. Da, na primer, sa kojim, zapravo, sa kojim stranim kolegom biste rado podelili kadar? Sa kojim ne bih. Ajde, da vidim koga bi ti izvao. A koji kadar? Pa... Glumački. Glumački, se tako kaže u tom... Gluma, tako je, da, da. Tako je. Serijski, filmski. Filmski. Dobro pitanje. Pa... A što se smijete tako? Zagonetno, ono... Pa zato što razmišljamo o kojoj sceni bi bila reč. Pa to sam ja teo da pitam. Pa dobro, evo ja kažem, ja izgovaram umjesto vas. Ne, šalim se, stvarno. Pa ima toliko dobrih glumaca. Ajde jednog bar. Ko ti je onako po tvojoj meri? Pa po meri glumačkoj je... Svi su mi, ali recimo sa kojim bi baš voljela je Matthew McConaughey. Sa njim bih baš voljela da odglumim nešto. Milice? Ja sam upravo ušla na Google da pogledam, da vidim kako se zove taj glumac, pošto sam nedavno gledala seriju. Pa neću se valjda i nju za glumca. Ne, ne, nju za glumca. Mogu jednu i drugu. Pa može ona izduet. Ti hoćeš dva kadra. Ne može ti, vi samo na dve stolice. Ali, evo, ne mogu da pronađem. Serija se zove Normalni ljudi, nedavno sam gledala. I tu je fenomenalan glumac i sa njim bih, na primjer, volila da podelim kadar. Kako se zove? Pa ne možda da pronađem. Kako se zove na engleskom? Sad ću da ti nađem. Pa Normalni ljudi je serija. Sad, kako se on zove, mislim, nemam pojma. Daj neke poznatije. Ne mogu, evo, ušla sam da... Ja rekao, sad će da kažem. Brad Pitt, ne znam. To je već malo pase. To je pase više, tako? Ajde ti dok vidiš, a za muziku... Za, da. Sa kim biste imala duet? Za muziku... Pošto kao živano sa kim ne bih. A može, izinostranstvo i naši. Evo ti, odaberi. Dobro, ja zaista u svojoj karijeri imam fenomenalne duete. Duete, tako je. Sa ozbiljnim imenima, poput Saleta Matića, Ace Lukasa, Alena Islamovića, Dekija Matića. Sad ne znam, ali nedavno sam rekla, eto, ajde u narednih, ne znam, 10 godina da isto tako velika imena budu. I ne bih da otkrivam, nego onako... Ali, da, sad sama sebi uskačem u rečenicu. Šta god sam zamislila, na kraju se obistinilo. Evo, reci i to će da se otkrivam. Sad ulazim u tih narednih. A u pregovore? 10 godina, pa ću tek da razmišljam. Nemam trenutno na prvu, zaista. Ja mogu samo da dodam, apropo prvog pitanja i tvog odgovora što baka govori, samo nek se kotrlja. Tako je. Sa bukvalno samo nek ide kako jeste. Jeste. Ja verujem da će nam se, mislim, meni se, bara očigledno i njoj, svaka želja koju sam zamislila, a da je poslovno karaktere ostvarila. Isto, zaista. Jer ja verujem baš, ja u svoje želje poslovne i privatne, i jako verujem i kada veruješ, obično se ostvari. Ivice, vi? Evo našla sam. Znači, odošle u parlament ovaj. Je li to? To je on, da. E, našli smo ga. Kako se zove? Paul Mescal. Eto, i fenomenalna serija, topla preporuka, da.
Evo, sada ako gledate... Paul Mescal, ako nas gledaš, drama je u pitanju. Zovi me za sledeću dramu. Ja ću da vam pevam, ona će da... E, odlično. Sve smo ukomponovali. Ivice, sa kim biste vi odradili ili uradili neki politički duel? Duel? Da. A tako se kaže, debata. Političku debatu. Sa kim biste imali? Imali ste ih sa mnogim našim političarima, ali sa kim biste voljeli onako da odradite tu debatu? Kažem jednu stvar, znači, kad je reč o... Ajde se vratim sad na pevanje. Ja sam pevao sa mnogim političarima u svetu. Znamo se. I to je nešto što... To je nešto... Ne. To je, na primjer, nešto što ljudi ne zamišljaju, ali to je uspostavljanje tih ličnih veza i odnosa. Na primjer, Sergej Lavrov i ja smo dosta dugo i često se viđali i znali da zapevamo. I kako peva Sergej Lavrov? I dobro peva. Dobro. Bolje od vas ili lošije? Pa dobro, nije to. Ja sam ipak profesionalac, mislim. A dobro. Skromno. Šalim se. Šalim se, naravno. Ali šta hoću da kažem, da i Šojgu je peo zajedno sa mnom podmosovske večeri. I to ljudi, znate, kad je politika u pitanju, oni u principu svi misle da to sada treba se ponašati u štugljima. Međutim, postoji sastanak, postoji negde da pričate o ozbiljnim temama. Sve ostalo jesu stvari kako postavite lični kontakt i komunikaciju i da li možete da imate malo prisniji odnos sa nekim čovekom ili ne. Mislim da za našu zemlju, koja je mala zemlja, koja nema atomsku bombu, pa da se neko nas plaši, naš adut je naš šarm, naša gostoljubivost, gostoprimljivost. I baš zato sam, ja uvek kad neko dođe, zna se šta, uvek postoji muzika. I oni uvek se raduju. A kad je reč o duelu, volio bih da budem u političkom duelu sa nekim zlotvorom. Sa kim? Sa nekim zlotvorom. Zlotvorom? Sa ovima što su nas bombardovali, što su ubijali ljude i sve ostalo. Pa da se malo razjasnim. E, ja bi to volio da gledam. Ali šta da radim? Nekako mi se ne da. Biće prilike. Ali do tada, vreme je za pesmu. Imam kad, nemam ga. U ovom gradu za mene teško je. Kažu mi dolaziš iz provincije. Zbog toga me svaka devojka odbija. Neće cura svaka, neće zadušljati. Slavija, pa bukola.
dva sveta granica. Molim te, budi mi, budi mi bar poslednja stanica. I jedna narodna. Ova noć ima čudnu moć, dajem se, u ovoj noći sve se sme. Ova noć ima čudnu moć, dajem sve, u ovoj noći sve se sme. Noćas mi se luduje, noćas nemam sna. Noćas čašu ljubavi ispijmo do dna. Ova noć ima čudnu moć. Daj mi sve, u ovoj noći sve se sme. Kad je muzika, onda lete i papiri. Pade tvoja pitanja, padoše sve. Sve sad iz glave. Aj sad da te vidiš. Samo pa. Ajde, ovo znam. Ajde, vidimo. Ajde, možemo mi nešto o vas da pitamo? E, može, slobodno. Šta biste vi mene? Šta da je pitam? Šta vi mene? Bolje ja vas da pitam. Evo, na primjer, Ivice. Koji biste... Evo, ono, kako je. Da. Ajde. Auftakt i nastavi, žena. Ivice, koji biste vi savete dali Milici i Ivani kada su ljubavni problemi u pitanju, na primjer? Evo. Ja mislim da ne treba uopšte da se opterećuju time. E, stvarno? To je dobro. Nego da treba da uživaju u životu. A kako da uživaju ljubav, ako... Ljubav ne, ako zbog ljubavi imate sekiracije, to nije ljubav. To nije uživanje. Tako da, ostanite vi. Ono što je najvažnije, mislim da je važno da znate šta vi hoćete i da nastavite da radite ono što najbolje znati u čemu uživate. A muškarci će doći i proći. Milica, zašto bi da prođu? Se slažem. Šta fali, nek ostanu. Ako dođu, nek ostanu. Ne, ne, da, pa dobro, ja se slažem, nego nemoj da se patite zbog toga. Aha, da. Koji ne valja da... Koji ne valja, neka ode, šta je. E, si čula, Milica? Sve čula. Si zapisala? Krećem. Jel može, jel valja ovaj savjet i to? Pa valja, mislim. Služi. Generalno, ja kažem, ono, sve se dešava u životu nekako i spontano i kad se najmanje nadaš tada se i pojavi taj neko, ako pričamo konkretno o emotivnom partneru, zaista, meni su se uvek pojavili kada sam se najmanje nadala. I kada bi se osvrnula na to zašto u nekom periodu nisu bili, mislim da sada s ove tačke gledišta, da su se tada desili pitanje da li bih ja sada ovde bila u ovom obliku, u ovom. Mislim, sve ima svoje zato. To je bar neki moj ugao gledanja. Da. Samo napred. Ne dozvolite da vas ništa... Tako je, tako je. Aha. Ivana? Pitanje? Glasi. Imala nekih ljubavnih problema da gospodin Dačić reši to. A što ja da rešavam? Ja sam ovako samo... Pa...
istina je ta, mislim da stvarno ne treba da se nerviramo zbog tih problema. Naprosto, ako se nerviramo, onda zaista to nije ljubav. Zaista moram i sa jednim i sa drugim da se složim da se sve dešava kad treba i bukvalno da se desilo ranije sigurno ne bi uspjelo. Pa jeste. Tako da sve dođe na vreme. Nekako ti ljubavni problemi nama ženama najteže padaju. Bar mi se tako čini. Muškarcima je nekako lakše. Srećni su ljudi kojima su ljubavni problemi najteže. Bukvalno. Stvarno. Pa jeste, možda, ne znam.